Svaka žena bez obzira na godine želi da bude lepa. Prema rečima profesionalnog šminkera Aleksandre Mitrović, bez obzira na trendove u make-upu, poenta je istaći sve ono što je lepo na licu, a sakriti nedostatke. Jedna od čestih grešaka koje žene prave je previše šminke na licu. Ovo posebno važi za dame u zrelim godinama. Specijalno za Srećnu Republiku, Aleksandra je pokazala kako treba da se šminkaju mlade devojke, a kako žene u zrelim godinama. U pitanju je dnevna šminka koja uz manje korekcije može da bude i make-up za večernji izlazak. Modeli su bili Anđela Radulj i Zorica Majstorović. Na šta mlade devojke treba posebno da obrate pažnju prilikom šminkanja? Prvenstveno je to da puno ne znači da je lepo. U današnje vreme devojke sve forsiraju, počeši od highlightera, previše pudera, svega, što uopšte ne znači da je bolje, manje je bolje. Pogotovo mlade devojke ne trebaju apsolutno da trpaju puder na to svoje lepo i mlado lice, već da ističu tu svoju lepotu koju imaju same po sebi. Kako da sakriju mlade devojke te tamne kolotove ispod očiju? Postoje razni korektori, tačnije razne boje. Sigurno su devojke viđale zeleni korektor, narandžasti, sve to ima svoju svrhu. Te kajsijaste boje korektora, koje takođe mogu i pokazati, su idealne za prekrivanje tamnih kolotova. To će biti jedan dnevni look koji može da se koristi i preko dana i uveče. Krećemo uvek od očiju. Zašto? Da bi ten ostao čist. Ja sam uvek za to da se kreće od očiju, pa tek ten, jer i ako nešto pogrešimo, padne senka, šta god se desi, iščistimo i ten će uvek biti čist. Što se očiju tiče, sve zavisi od kapka. Kakav je kapak, da li je spušten, da li je podignut, i od toga mnogo zavisi i sam stil šminkanja. Uzet ću da je matiram. Isto u blagom sloju. Za te dnevnije varijante koristimo ovako zemljene boje. To su ti neki tonovi koji su blagi, nisu previše jaki, ističu senku ili ti prirodan luk oka i to je nešto što je onako najbolje za neku dnevnu ili ti blažu varijantu. Uzet ću jednu topliju brown boju i blago ću je naneti u ugao, samim tim kružno. U orbitalni luk. Odradit ću je blagu ivicu sa brown olovkom, a ne crnom, u kraj oka da bismo ju podigle vizualno oko ili ti napravile na mačkasto. Ne dodajem eyeliner za ovu dnevnu varijantu jer nema potrebe. Devojke koje dođu i kod mene u školu šminkanja uvek imaju osnovno ono, jako se plašim da stavljam eyeliner, to se vežba. Čišćenje je jako važno pred nanošenje samog tena. Nanosim tečni puder u tankom sloju, jer Anđela ima lepo lice i mladu kožu, nema potrebe za pretrpavanje. Što se odabira pudera tiče, staro dobro pravilo je testirati ga ovde. Rukom se tačno nanese onoliko koliko treba i koliko mislim da je dovoljno. Utapkavanjem sa sunđerom ili beauty blenderom dobijam samo taj ispeglani luk koji nema nikakvog traga nanošenja pudera. Korektor nanosimo uglavnom na podočnjake i na tu te zonu. Ono što želimo da istaknemo ili ti posvetlimo, tu ide korektor. Gledi gore. Što se sunđera tiče, ne trebamo trljati sa njim kao da peremo nešto i ribamo, samo utapkavati da bi šminka što duže trajala i mogla da izdrži ceo dan. Lice se setuje sa puderom u kamenu, setuje mi sve ovo što sam nanela i korektor i puder. Kada su obrve prirodne i lepe, ja sam uvijek za tu varijantu da se samo ono što je eventualno fali, neki nedostatak na koži, rupica, da se to doda i da se malo pojačaju jer je puder na njima nanešen i to je sve. Obrve baš mogu onako da promene izgled.
žene. Devojke, ne crtajte ovnike obrve. Ništa time ne dobijete i izgledate starije. Koliko slojeva maskare je najbolje staviti? Ako je maskara dobra, dva sloja je sasvim dovoljno. Kontura i bronzer nisu isto, a to devojke dosta mešaju. Konturu uglavnom devojke koje ne znaju, najbolje je da kreću od korena uveta ka usnama. To je taj neki reper po kome se ide. Uvek idemo ispod sa hladnom konturom. I po vrhu nosa, nikad ne idemo sa strane previše, jer će onda nos doći baš do izražaja, samo ćemo nos i vidjeti na celom licu. Idem je malo ispod usne da bi usta izgledala veća. Bronzer je, kao što vidimo, malo topniji. Gde se tačno stavlja bronzer? Bukvalno se stapa sa konturom. Highlighter kao i sve ostalo se stavlja blago. Jagodica je ta po kojoj se radi, ali nikako po podočnjaku. Stavljam uz obrvu. Jednu, dve trećine, zadnje. Kadamo. Prvo uvek krećemo od olovke i iscrtavanja usana. Najbolje je da vam ruka bude vaš stanak. To uglavnom ide po ovoj takozvanoj beloj liniji usana ili ti provinu. To je nešto što je najidealnije. Sve što je preko se već vidi i apsolutno nije lepo. Znači, boja se ivice. Ostavljamo sredinu svetlijom da bismo dobili ta lepa sočna usta. Ovo je šminka koja je po meni za sva starosna doba, pa tako i za neko ko je mlad kao ona i neko ko je stariji. Dok u mlađim godinama gledamo da prekrijemo bubuljice, nedostatke sa nekim jačim puderima, u zrelijem dobu je to totalno drugačije, da biramo laganu strukturu i gledamo da šminkom odradimo taj neki blagi lifting i zagladimo bore koliko god je moguće. Puder se nanosi u blagom sloju, znači ne trebamo ga stavljati u nekom velikom sloju, jer će se sve njene borice, smejalice na licu još više istaći. Kad su tamni konutovi u pitanju, to može da se šminkom prekrije, ali i kada su kesice u pitanju, ne baš tako je efikasno. Na našem primjeru ovdje imamo malo tamnije konutove, koje ću ja sada pokazati kako je najbolje se prekriju. Serumi su jako važni. Jako važni za zrelu kožu da bi je smekšali i da bi je dali malo elastičnosti. Samim tim bolje i prijanja puder na lice žene. Kod naše modela imamo malo tamnije konutove. Uglavnom se dodaju te kajsijaste nijanse kao jedna dobra baza. Gledajte na gore. Da bi neutralisala ovo tamno ispod oka. Kada smo naneli, prvi sloj korektora, blago ću ga utapkati. Zatim ću naneti malo također ne tako jakog kremastog korektora. Deo kod podočnjaka se trudim da skoro i ne pipnem, zato što će se stvoriti još veće borice. Sam korektor po sebi je dovoljno suv, tako da nema potrebe da se mnogo setuje kamenim, jer će ga isušiti. Žene u nekim malo godinama 40+, 50+, ja ih uvijek vidim sa nekim zlatkasto-rozikastim tonovima, da te oči izgledaju nežno, otvoreno, odmorno pre svega. Mi ćemo odraditi jedan blagi look. Da žene koje rade mogu svakodnevno da nose ovakvu šminku, pa čak i uveče, a da nisu prešminkane. Za zrelije lice ne koristim toliko eyeliner, već olovku. Zažmurite. Olovku stavljam u ugao u jedno
u jednu trećinu, dve trećine neke mi ostaju prazne. Idem strogo uz trepavice. Radit ćemo i malo dubinu oka sa također nekom svetlijom senkom. Gledajte gore. Sve umereno i sa blagim bojama. Konture također idu blago. Isto je jedna od tajni je da je rumenilo jako važno u 40-50 plus, daje svežinu, baš je bitno rumenilo, zaista. Koliko i bronzer, ali rumenilo je jako važno da dobije na svežini lica. To ćemo odraditi blagi bronzer. Rumenilo stavljamo isto kao i bronzer, samo što gledamo da istaknemo jagodicu. Neko voli da mu je jače rumenilo ovdje, neko celom dužinom. Ja volim da to odradim celom dužinom, ali da mi na ovoj tački najisturenije na licu bude onako naglašenije rumenilo. Sve što se šminkanja tiče jeste da vizualno napravimo lice na mlađe, lepše, ono što je spalo da podignemo, i to je u stvari i jeste tajna šminkanja. Sada odradit ćemo i malo hajlajtera da istaknemo jagodicu. Što ću odraditi sa jednom toplijom nude nijansom koja će također onako lepo da stoji. Da li žene u zrelim godinama treba da stavljaju crveni karmin? To je individualno. Neke žene baš vole crveni i ceo život mažu crveni, onda ja to poštujem. Žene ne trebaju da precrtavaju usta karminima i olovkama, jer to izgleda baš ružno. Karmin, koji je također u rozikastoj boja mesa, ali na roze, nije tako hladna. Suštinski, koliko shvatam, znači žene u zrelim godinama treba da koriste te tople, neutralne nijanse. Bravo. I sedefast. To im najlepše stoji i najviše ih podmlađuje. To bi bilo to. Naš model je spreman. Ovo je jedna šminka koja je i dnevna i večernja, sve po ukusu. Ali ništa nije previše naglašeno, sve izgleda prirodno. Od očiju, lica, usana, sve je taman, onako, u meri.